Ćao, ja sam Ana, dobrodošli na moj kanal. Prošlo je već dovoljno od prethodnog videa ovog tipa, znam da vam se dopao, pa sam odlučila da ga snimim ponovo. Dakle, danas pričamo o mojim omiljenim trendovima za proleće 2018. Dakle, ovo nisu svi trendovi, ovo nisu trendovi koji moraju da se prate, prosto su trendovi koji se meni dopadaju. Ja volim da nekako ispratim trendove, ali da probam da ih infiltriram ono što već imam. Ne volim ogromne količine stvari, ovih dana sam se ozbiljno bavila sređivanjem svoje garderobe i onako pripremom za proleće. Ako vam je zanimljivo da vam snimam tako neke predloge za organizaciju zimsko-letnje, deklater, garderobe i ostalih stvari po kući, pišite mi, pa ćemo uraditi i to. Ok, ovde sam donela neke stvari koje imam, koje smatram da onako se lepo uklapaju te trendove, a naravno da sam malo i pročaškala po sajtovima šta se gde nudi, pa ću vam izbacivati sličice. Ispred mene je laptop, to nisam radila prošli put i mislim da je to bila greška, jer tačno mogu da vidim šta sam vam pripremila i da o tome govorim. Počinjemo od boja sezone. Dobro, svakome ko je otvorio dva časopisa u prethodnih mesec dana je potpuno jasno da ono što će biti apsolutni hit ovog proleća i leta jesu pastelne boje, negde najviše boja lavande. To je boja koja je onako kao glavna boja sezone i ja kada pomislim na boju lavande pomislim na sliku serije Michael Korsa gde onako neki, moram ja da otvorim, da lakše mogu da vam opišem, džakasta neka onako džemperčina skoro do kolena, ispod neka ljubičasta suknja onako landarava, sve je u tim bojama i potpuno izgleda savršeno. Šta sam još našla zanimljivo? Našla sam u H&M-u džemper koji je te prljavo roze, pa malo hladnija prljavo roze, dakle vuče malo na lavandu. Za 3200 dinara mislim da je ovo ozbiljno dobar komad. Ja volim, znate da volim te kao džakaste džempere, tako da ovo mogu da vam preporučim da bacite oko, kao što ću i ja čim mi se negde nađe pri ruci. Takođe, ova suknja iz Zare, 3990 dinara, ima ova dva sloja, ovaj gornji je uređen kao neka kopija kože. Tako da, molim lepo, ko je sa svojim pantalonama koji su kao, nazovimo ga, prevrnuta koža, ispratio situaciju. Uz sve te pastelne boje meni se najviše dopada da se dodaju neke neutralne tipa bež, bele, eventualno sive. Bojim se da crna ili te, ne znam, tamno brown da bi možda malo ubila stvar. Pored toga što su te pastelne boje aktualne, aktualno je da sve bude isto. Tako da ja sam se negde čini mi se ovako kad gledam ispred sebe ipak najviše uhvatila za tu prljavo roze. Takođe džemper koji ćete videti za par dana u novom holu sa sajta TB Dress, ponovo je TB Dress pokazao da ima ozbiljno dobre stvari. Njihov je i džemper koji je trenutno na meni, a ovo je džemper koji mi se strašno sviđa, ima malu zamerku, a to je dužina. Ali dobro, ja sam visoka, ako ste niži od mene, ovo je zaista jako kvalitetan džemper, ima mnogo zanimljive ove rukave s ovim zategnutim, tako da ako hoćete da podvrnete, to ostane tu gde treba. Ima bisere koji su onako kao nekom metalnom kopčicom zakačeni, samo taj deo me brine u smislu pranja, ali praću ga na nešto ono, ili ručno, ili senzitiv, ili tako nekako da to preživi, tako da i ovo vam preporučujem, apsolutno, ostavit ću vam link dole. Sve što pomenem, ako postoji online, pisati dole. Kada su dezeni sezone u pitanju, tu, boga mi, ja sam nešto slabašna sa izborom, nekako mi se najviše dopada ili to da je sve jednobojno tim pastelnim bojama, i ono što mi se dopalo, a nisam uopšte shvatila da je trend, ali sam primetila da to ranije nisam volela, sada mi se sviđa, a to su ti izraženi logoji na sve strane. Konkretno, ovaj duks, pokazala sam vam ga u holu iz Nemačke, kažem, nisam ranije to volela, sada je počelo da mi se dopada. Ovde sam našla par slika, ovo je Asos, Abercrombie & Fitch, 24 funte košta, ovo je recimo Versace sa njihove revije, ovo je Fendi tašna. Gucci je malo preterao, ako mene pitate, malo je mnogo svega, ali sam uzela ovu fotografiju čisto da vam objasnim u kom smislu mislim na logoje. Ovo je ona klasična Levis majica, ovo mi se isto jako dopada da bih stvarno mogla da kupim. Levis postoji kod nas, ali na sajtu Fashion Company ja nisam mogla da nađem, zato sam skinula sliku sa Asusa, kaže da je tamo 20 funti. Ovo je recimo haljina iz Zare, košta 3000 dinara i ona je cela u tom malom logu koji je SS18, kao z, tako je sve na tu foru, dakle opet je sve to logo. Ovo je Zara Woman, ovo opet SS18, izgleda kao reklamna majica, ono kad stave sale, ali nije, ovo su prosto majice koje su u trendu. Obuće sezone, malo rekoh patike sezone, ali kod mene to dođe otprilike na isto, definitivno dobre, onako basic bele patike, moje vrlo nisu basic, ali su me strašno privukle, uz njih sam dobila, tu su
i bele pertle, tako da kada se one stave, ovo su mahom bele patike, ako se neko pita. Ovo je Puma, mislim da sam ih platila oko 100 eura u Nemačkoj, a sad da prođemo ovih par sličica. Šta sam ovdje našla za vas? Ovo su mi neprežaljene patike, u pitanju je Gucci, baš mi se ove dopadaju sa ovom bubicom, koštaju 500 eura, nisam spremna da dam 500 eura za patike, ali kada bih mogla to sebi da dozvolim, to bi bile prve patike koje bih kupila, strašno mi se sviđaju. Postoji milion opcija sa nekim biserima, sa raznoraznim živuljkama, sa nekim slačicama koje su onako na čičak, ali meni ove sa bubom, fantazija. Zatim, verovatno, jedna od većih klasika ovdje, postoji još samo jedna, Adidas Stan Smith, ovo je savršen izbor patike ukoliko tražite belu patiku za sve prilike i nisu zaista nepodnošljivo skupe, kod nas ih možete naći na svakom ćošku. Air Karachi, meni strašno zanimljiva patika, kad smo bili u Nemačkoj, Laki je kupio bele sebi, belih ženskih nije bilo, tako da nisam imala priliku, u stvari lažem, jesam, probala sam da su mi bile male, mada nisu bile bele. Kažu da su jako teško obuvaju, pošto je gore deo kao čarapa, da baš moraš da se namučiš da ubaciš nogu, ali da su nevjerovatno udobne, tako da je to još jedna stvar na koju treba obratiti pažnju. Bele starke, naravno, to je onako za sve prilike. Nekako imam utisak da smo podeljeni ili Adidas Stan Smith, ili eventualno Superstar, ali Stan Smith sam pominjala, ili bele starke. Da je to nekako onako dve grupacije, pišite mi koja ste ekipa. Ja sam uvek bila apsolutni fan starke, tako da bih vjerovatno i sada izabrala njih. E, ovo su patike koje su negde postale strašno aktuelne na Instagramu. Ove patike su cenovno negde između. Vidjela sam ih negde online za 360 dolara recimo, dok kažem, patike su tu ili oko 100 ili su 500 i više, kažem, ove su bile oko 360 dolara, dakle koliko to dođe manje od 300 eura, tako da to je neka srednja, nazovimo ga, priča. U pitanju Alexander McQueen, postoje u milion varijanti ove boje pozadi, dakle crna, crvena, roze, bela, svašta nešto. Nisam ih probala, jako mi se dopadaju, vidim da ih mnogo devojaka ima, iako vas zanimaju ove patike, ostavit ću vam dole link od Shopaholic, znam da ih ona donosi i sigurna sam da nisu ne znam koliko skupe, zato što znam da je često donese ono dosta komada, tako da poručuju žene. E, kada je u pitanju odeće sezone, postoje dve stvari koje su meni strašno zanimljive i jako mi je drago što su tu. Jedna stvar jesu boho haljine, odnosno generalno taj boho trend je aktuelan, dakle ti cvetići, to sve tako landaravo, lagano, svetle boje, opet to negde vraćamo na onu priču o pastelnom, a konkretno ako pričamo o haljini, haljina u kojoj sam ja potpuno zaljubljena jeste ova, u pitanju je Lolam. Haljina se zove Milica, to je njihovo ono statement piece, to je kao naj, onako glavna haljina. Ovu tigrastu sam ja probala kada sam išla kod njih u, čini mi se, septembru, kada sam kupila onaj kao jumpsuit, kako se to zove, već to zaboravim kako se to zove, kombinezon. I probala sam jer su mi oni rekli ovo je naša najprodavanija haljina, ona stoji svima i ona je savršena za sva godišnja doba. I stvarno kad sam je obukla ljudi savršene, ne znam zašto je tada nisam kupila, sada vidim da je nažalost nema na sajtu da se rasprodala, ali postoji ova, možda i bolji izbor za proleće, dakle potpuno isti model, one samo izbacuju u nekim varijacijama boja i bila je neka plavo-bela recimo, ali kažem trenutno ako bih kupovala izabrala bih prvo ovu roze sa cvetićima. E sada, druga stvar koja se vraća posle dosta godina, ovo ne pamtim, i ono što je zanimljivo jeste da je na modnim revijama vrlo česta pojava, dok u radnjama, ono što sam ja gledala online, vrlo slabo se pojavljuje, a to su bermude. Dakle, više ne šorts, ne ono kratko, ne pola guze napolju, ne ni do pola butine, nego bukvalno bermude do iznad kolena. Često ih, na revijama sam ih vidjela često sa čizmama koje su gotovo do kolena, tako da bukvalno samo kolena budu otvorena, jako mi se dopada i jako lepo izgleda, mislim da je vrlo laskavo i bukvalno sam vidjela od kao odela koje je skraćeno na dužinu bermuda do onako iscepanih farmerki, opet te dužine. Za mene mislim da je to idealno i verujem da ću nositi zato što ja volim pantalone i slične stvari jer ne moram da razmišljam o tome kako sam sela, da li sam se sagla i ostalo. Ovo je blank denim, shop bob, 64 dolara, ali ovo je stvar koju možete napraviti i sami, ovo sam samo sačuvala prosto da vidite. Čak sam razmišljala da jedne moje farmerke koje su bile onako iscepane na kolenu, ali ta rupa postala ovolika umeđu vremenu, da je možda njima idealno vreme da ih skratim, kažem, ovo vam je više onako informativno i bele starke naravno, i pruge koje su također aktuelne. Što se tiče materijala sezone, ono što postoje neka dva trenda koje su vrlo aktuelne, ali nisam sigurna koliko su nosivi ni jedan ni drugi. Ovaj jedan su one stvari koje su potpuno providne, gdje se vidi donji veš ili neka majčica i slično, možda to jeste
prikladno za neke specijalne prilike, izlaske i slično, ali za moj stil života nije, tako da u tom smislu ne stavljam to u ovaj video. Ono što je aktuelno jesu ti neki drugačiji materijali, guma, plastika. Ovo je recimo Fenty Puma by Rihanna i ovo je Public School. Dakle, ti materijali koji su tako sjackavi, na pogled niste sigurni guma li je, plastika li je, šta li je, da li je mekano, da li je tvrdo. A negde najzanimljiviji komad koji sam našla od tog materijala jeste ova Hunter kabanica. Hunter imate kao gumirane kabanice, mnogo dobro izgledaju i nekako mi to jeste logično za njih, budući da su oni najpoznatiji po čizmama za kišu, tako da eto, to bi bilo nešto što bih ja izabrala za sebe. Na Asosu košta 155 funti. Što se tiče torba sezone, postoji to nešto što je trend i postoji to nešto što ja moram da vam pokažem, što, hajde, možemo da vratimo na onaj početak priče, a to su pastelne boje. Za mene torba sezone definitivno, moja nova Mona torba, ako je dostupna na sajtu, ostavit ću vam link. Ne znam kako kamera hvata boju, ona je savršena, ona je nežna, prljavo roze, blago sivkasta, dakle ima taj hladniji neki moment, nevjerovatno je praktično, nosila sam je u Crnu Goru i bukvalno sam je nosila svaki dan. Sad kad smo se vratili, kad je ružno vrijeme, nekako mi se ne uklapa. Jako je dobro napravljena, ja poštujem ono što kažem, da unutra treba da se držati neki papiri, jel, da bi ostao oblik torbe. Ovdje u poklopcu ovom ima magnet, tako da kad ubacite taj poklopac, ona se automatski zatvori. Stvarno je odlično uređena, jedino što mi se kod nje ne dopada jeste ova traka koja je za moj ukus, za ovoliki gabarit torbe, nekako pre tanka i slabašna. I evo apel za Monu, ako je moguće do godine da izbacite one trake razno razne. Ovdje sam ja izvukla jednu sliku, ovo je na primjer Zara 3590, ova traka dole, ovo U. Te trake su sjajna stvar da onako oplemenite sve torbe koje već imate. Ja sam u Nemačkoj htjela da kupim, međutim i na popustu su bile po 100 eura, što mislim da je zaista mnogo za jednu običnu traku. Ali budući da se one već bave kožom i sigurno imaju gomilu tih reslova, mislim da mogu da naprave odlične te kajševe, a da to ne bude neki specijalno dodatni trošak. Ako neko zna gde u Beogradu mogu da nađem neku traku koja će se u nekom smislu slagati sa ovom torbom, a da neko što 100 eura, pišite, baš bi mi značilo, jer mnogo volim ovu torbu i htjela bih malo da je učinim još lepšom. Dobro, dakle, te trake definitivno nešto što je trend, ali nešto što je trend, a što meni u prvom trenutku nije bilo jasno, onda sam bila pozvana da sada mi je jasno, jesu dve torbe da se nose o istom trošku. Evo par primjera, ovo je Dolce i Gabbana, ovo je Chanel i posle ovoga mi je bilo jasno. I ja vrlo često volim da nosim malu torbu, ali nju ništa ne može da mi stane i onda je idealno u stvari da nosiš dve. Oni čak imaju i opciju, odnosno neka od devojaka je nosila ovu malu torbu u ove velikoj, budući da je velika providna, i to je super. Evo, ostavila sam i tu sliku, to je stvarno zanimljivo izgledalo. Kažem, zaista mnogo brendova je izbacilo ovu priču, dve potpuno različite torbe ili dve iste torbe samo različitim veličinama. Koliko god možda glupo zvučalo, ne mislim da je blesavo uopšte. I stižemo do aksesuara sezone, definitivno kada dođe proleće, za mene su to naočare. Izdvojila sam dve neke priče, jedne naočare koje su mi strašno zanimljive jesu naočare u obliku srca, koje onako na prvi pogled su mi delovale nemoguće, kao ko će ovo staviti na sebe. Međutim, kada sam počela malo više da čačkam, vidjela sam sve više devojaka kojima to stvarno jako lepo stoji. Obradovala sam se što sam u H&M-u našla da ih imaju za 799 dinara. Mislim da za naočare ovog tipa ne treba davati neki ogroman novac, jer ovo je zaista samo trend. Također, Kia Australija ima model koji se zove Heartbreaker, isto jako zanimljiv, čini mi se nešto manji. Ispričat ću vam sad u nastavku, imala sam priličan problem sa njim, odnosno ozbiljan bezobrazluk, ali to ne znači da ne mogu da kažem da su im dobre naočare. I druga stvar kada je ovaj trend, kada su trendovi u pitanju, jesu te naočare koje su opet u tim nekim pastelnim bojama, bežikasto, rozikasto, tako nešto. Ako bih sada kupovala naočare, kupila bih Chloe ove sa slike, našla sam ih na Nordstormu, 330 dolara mi je cena. Chloe su užasno skupe naočare, ali su stvarno savršene. Posle mojih Gucci naočara, meni je potpuno jasno zašto neko kupuje isključivo ozbiljno skupe naočare, sjajne su. I našla sam ovo, ovo je Kate Spade, isto Nordstorm, 160 dolara, dakle ovo je variacija na temu avijator naočara sa tom nekom lavandom u sebi. E dobro, kad smo isto da vam ispričam to za Kia Australiju, mnogo su mene ljutili. Za moj rođendan, ja vidim da oni imaju neke dodatne popuste, ali su dosta naočara baš sniženih, plus dodatni popust, mislim 20%, sa nekim kodom koji se ukuca. Meni zbog slikanja vrlo često trebaju različite naočare i ja sam skontala da je to idealna prilika da ja izaberem par pari, da vam skratim priču. Ja izaberem 4 para koje su već bila snižena, ukucam taj kod za 20% popusta i to meni izađe 60 funti.
preko 60 po funti je besplatan shipping. Jer ako super, još što bih tih 5 dolara uštedila, odlično. Poručim ih ja na Crnu Goru na Lakijevog oca jer smo tada bili u Splendidu i idemo 7 dana u Herceg-Novi. Prošli put kada sam poručila, ja sam poručila u nedelju, u sredu ujutro su bile u Herceg-Novi. Također sam sada poručila u nedelju. Ponedeljak nema ničega, utorak nema ničega, u sredu mi stiže mail kako potvrđuje moju poručbinu. Ja ulazim i vidim da to nije moja poručbina, već je to 3 para naučara. Šta se dogodilo? Oni su gospoda, pošto jedne od tih naučara nisu više imali, smatrali da je potpuno u redu da oni sami meni naprave novu poručbinu sa 3 para, ali da mi ne obračunaju oni 20% popusta, tako da su oni meni lepo ta 3 para naplatili 57 dolara. Funti, pardon. I evo lepo pošaljem jedan mail, drugi mail da skratimo priču, oni meni nikad nisu odgovorili, meni su stigle ta 3 para za 57 funti. Mislim da je to strašan bezobrazluk, da mi daš opciju kao ono customer service, da ti se ja javim na 2 maila, da mi apsolutno niko ne odgovori, ozbiljna sramota. Ali dobro, ja se nadam da bar ta 3 para valjaju nečemu i da ću zaboraviti ovo ružno iskustvo kada ih budem videla. Da ću im oprostiti njihovo ružno prošlost. Toliko od mene za danas, pišite molim vas u komentarima da li se slažemo što se trendova tiče, da li postoji neki koji je vama jako zanimljivo, koji ja nisam pomenula, ili možda neki koji se meni sviđa vama, baš nikako ne odgovara, dajte malo da pričamo o svemu tome dok ja ovo snimam, napolju i dalje pada snijeg. Tako da, volim da pričamo o proleću, vidimo se. Ćao!